Svedoci smo opšteg trenda, da kažem malo haotičnog stanja što se tiče apotekarstva u Srbiji. Kada kažem haotičnog stanja, mislim i na prekomjeran broj novo otvorenih apoteka. Mogućnost, naravno, što nije uopšte loše, mogućnost potpisivanja ugovora privatnih apoteka sa RFZO-om, što je apsolutno stoji da tako i treba da bude, jer smo mi svi iz iste struke. Ono što sigurno stavlja neke apoteke u neravnopravan položaj jeste jedno šarenilo u cenama lekova. Mi smo se na svim našim sastancima pri farmaceutskoj komori zalagali i još uvijek se naravno zalažemo, ja se iskreno nadam da će do toga doći, da lek postigne svoju jedinstvenu cenu na nivou Srbije. Smatramo da je to jedini pravi način, prvo, zaštititi lek, jer lek nije bilo koja druga roba, on mora da ima svoju jedinstvenu cenu, da on isto košta, ja sam pomenula, i u Subotici, i u Beloj Palanci, Dimitrovgradu, Pirotu, kako god, da pacijent zna šta kupi, koliko to vredi, koliko to košta, zaista koja je njegova prava cena, i da jedino opredeljenje pacijenata bude usluga farmaceuta, ta koja će ga opredeliti u kojoj će on apoteci potražiti pomoć. Ako zna da je svuda ista cena, znači farmaceut je taj koji će određivati, da kažem, pacijente, usmeravati koliko može da mu pruži stručnu pomoć. Smatramo da je to jedina ispravna stvar, da zaista ta stručnost bude nešto što će opredeljivati pacijente, a ne cena u svakom slučaju. Ja zaista ne krijem zadovoljstvo da smo pokušali na nivou Pirota sa privatnim apotekama da postignemo sporazum o jedinstvenoj ceni, što bi podrazumevalo, znači, ne to šarenilo, popusti, sad će on 10, pa 11, pa 12, to i trci kraja nema. Mislim da zaista tu gube pacijenti lutajući i zaista stvaramo jednu konfuziju kod pacijenta koliko zaista to vredi i košta, a on zaista lek ima svoju cenu. Mi smo pokušali, nažalost, jedna apoteka nije potpisala u Pirotu, ali svi mi ostali za sada, čini mi se, da se pridržavamo. I zaista je to veliko zadovoljstvo, mislim da smo jedini u Srbiji. A ja se nadam da će to i zakonski vrlo brzo da se reguliše, jer u toku je izrada zakona o lekovima, tako da smatram iskreno da će do toga doći i drago mi je što postoji inicijativa u Pirotu da zaista struka dođe do izražaja, a ne neki drugi elementi. Oko čega su se javili neki problemi, s obzirom da se grupacija apotekara žalila Privrednoj komori? Šta je zapravo problem? Problem je upravo u toj, otprilike, nelojalnoj konkurenciji, o jako velikim popustima. Mislite kada su privatne apoteke u pitanju, je li tako? Privatne apoteke. Da. Ne kažem, i mi smo davali, daju, međutim, neke popuste, ograđujem se, to nije za Pirot zaista, nisu to bile neke ekstremne pojave, ali u Srbiji ima zaista nekih ekstremnih, što neke cene idu ispod nabavnih cena proizvođača. Što zaista ne može da se čovjek ne zapita šta je tu po sredi, da ne kažem. Naravno da svako ima svoje poslovanje i zna koliko može i kako da formira cenu. Ali ako je propisana marža od 12% za lekove, znači to je apsolutno jedinstveno u Srbiji, onda zaista, ajde, možete tu da kalkulišete, ali ići ispod nabavne cene, smatram da... Dakle, tu je problem.